interesantnu priču da ispričam za Slavišu. Kada sam u tom nekom periodu u Vojvodini nisam igrao, Bojan Ostojić me zove i kaže, ajde, hoćeš da igraš mali fudbal sa nama, igramo Bata Mirković, Gordan Petrić, Slaviša Jokanović, Đanin Ćučić i cijela ta generacija Partizana se skupljala tamo i igrali su mali fudbal. Kažem, ajde, šta je onako, ne igra malo čisto fiziku da podignem. I igrao sam sa Slavišom neki period mali fudbal, ali nije to bilo neke komunikacije. Dođem, odigram i to je to, odem, nema tu neke priče. Onda smo igrali sa Partizanom i on drži sastanak i kaže, dolazi do mene i kaže, Đurovski, kaže, igramo mali fudbal u toku nedelje. Kaže, samo pripazite, dobar je tehničar. I oni svi, naravno, iz Partizana u smeh kad je rekao da igramo mali fudbal. A za par nedelje sam igrao protiv Slaviše i dao sam im gol. Tu utakmicu izgubili smo 2-1.